Kajde pička, ajde, ajde. Razumijem. Koga ćeš ti? Pičketino jedna mama. Ja jebe mamu. Idemo, i tebi ajde da vidiš. Ajde viš kje imaš posla. Nemoj da ti ja jebe mamu. Ajde. Nemoj da ti ja jebe mamu u pičku. Da vam jebem svima mamu u pičku. Nemoj da vam jebem ja mamu. Tako je. Nemoj da vam ja jebem mamu. Kome ti potenciraš da ona na mene ide? Mrš majku vam jebem u pičku. Pičko jedna, koga ćeš ti da daš? Pičko jedna, mamu ti ja jebem u pičku. Sad ćeš vidit kako ide sa mnom. Odmah, pogledaj šta si mi uradio. Šta sam uradio? Šta sam uradio? Bacio mandarinu. Ajde, pičko, ajde. Mrš. Ajde, ako si još. Što je, ona će meni iznad glave, pičko, pičko, pičko. Ujebaću joj mamu ja. Žene su joj, moguće. Ti joj nećeš, ja ću joj jebati mamu. Nećeš ni u jedan moj konflikt tući, ni jednu. Ženu, a? Ženu, pičko. Jel vidiš, pičko, da sam te dovela do ludila? Jel vidiš? Da, da. A znaš kako ću te pijeti? A ne, što ovo izdrža 24 sata, ja hoću. Ja hoću. Ne znaš kim posla imaš. Ja hoću. Da, tako je kao ti, samo palimo. Šta je ti u naočale, sam te pogodio s listićem mandarine. Mrš, ne laži. Ne laži. Ti ćeš navijat Irmu za...